sempre gli errori. Di sugo. Čekaj, zahtjeva. Znaš šta, jučer ono 11 i pol postavljamo u ranu i kažemo meni, ej, ovaj nije kupio cugu ujutro. Preživjet ćemo. Tako da nismo mogli u plane. Nema F. E, znači leda, klimu neku najmrzliju da puše tu, da bubrezi. Ne, ovako, bez godne cure sa... Oha! Neću se žaliti! Imamo sok, dobro. Ste vi predali to? Ne, tu smo potpisali i stavili tu. Ajde, tu mi je, znaš E, da. Kao treba mi kemijska, mi uopće ne treba, jer 0-0 nema kućenja. Da je stavio na podmolnicu. Ne da Ivica. Da, nek bude na podmolnicu. Dakle, ako mi se ko bude žalio da se ne mora. Ovo se kao žalim. Ne brini, ja se ne bih tebi žalila, nek bih sad direktno njemu. Hvala. A znam. A ja sam znao da nećemo, tu njega ne da nikad. Sam bila dugo ovdje. Ne, ne, ja sam znao. Ali mi je bilo sam da mi se treba. Znaš da morat će opet sve... Po špagi vojnički. Kroz borbu. Tako je strašno da ne gledamo. Thank you.
jedan, ja znam.